Hvala, predsedniče. Poštovane koleginice i kolege narodni poslanici, građani Republike Srbije, dobrodošli u ispovedaonicu propale opozicije Srbije. Drago mi je da imamo priliku da čujemo sve ono što ih muči na duši i da zapravo vidite kako oni poštuju ovaj parlament, jer kada, čisto da im objasnimo mi, neznalice sa ove strane, kada dobijete dnevni red, imate tačku dnevnog reda za koju treba da se pripremite i onda po toj tački pričate. Dobro, bilo je ovde možda nekoliko minuta govora o tome, ali zapravo sve drugo je samo bilo napad na Srpsku naprednu stranku, napad na Aleksandra Vučića i napad na građane Srbije koji su na izborima prošle godine dali apsolutnu podršku predsedniku Vučiću, preko 2,2 miliona glasova, a onda njihov zalutovac izađe na televiziji i kaže pa tražimo proveru njegovog legitimiteta na nekim novim izborima. Oni bi svakoga dana izbore, ali ti izbori koje oni traže ne bi promenili mišljenje građana. Mišljenje građana se menja na terenu, kroz dela, kroz rad, a građani su na izborima ocenili upravo rad i nas i vas, gospodo. Pričate o nekakvim diplomama i fakultetima, pa znate šta? I ljudi se ne stide svojih diploma, ne stide se da svoje znanje pokažu. Među vašim redovima ima poslanika koji ne zna ni koji su fakultet završili. Kad ih pitate da nam daju adresu fakulteta, oni kažu ponosni se diplomom. Pa znate kako, papir trpi sve. A dajte, pokažite nam onda vrata vaših fakulteta ako uopšte znate. I da raščistimo još jednu stvar, razlika između onoga što ste završili i znanja je ogromna. I ne trebate da potcenjujete nekoga koji je završio privatni fakultet, nije možda završio državni, da je nešto manje vredan od onoga koje je završio državni, jer vas, genijalci, smo imali prilike da gledamo do 2012. godine kako ste upropastili ovu državu. Građanima pričate bajke, a građanima su se te bajke smučile. 2008. godine, kada ste imali jedan od velikih izazova kako da pomognete građanima Srbije da prebrode ekonomsku krizu, vi ste se smejali u lice i govorili da je to razvojna šansa za Srbiju. I tada ste vaš rezultat imali u pola miliona otpuštenih građana koji su bili na ulici. Imali ste 2009. godine šansu da reformišete pravosuđe, da ga podignete na najviši stepen nezavisnosti. Vi ste opalili šamar građanima Srbije tako što ste radili privatizaciju tog pravosuđa. Pa sudije i tužioci nisu mogli da se biraju bez pečata vaših opštinskih odbora i saglasnosti političkih struktura. A danas nama prebacujete kako mi zapravo radimo neko partijsko kadriranje. Mi smo imali prilike juče, a i Boga mi danas, a i siguran sam do kraja dana, da vidimo kompletan vaš predlog pravosudnog sistema. Ovde imamo kandidata za sudiju koji, kako sam kaže, presuđuje medijima koji pišu loše o njemu. Imamo kandidata za tužioca, a ovaj što je mahao fasciklom sa nekim dokazima nije šegrt, nego, kako se kaže, stručni saradnik tužioca. Naravno, siguran sam da među vama ima dosta onih koji bi bili advokati po službenoj dužnosti, a naravno tu su kandidati i za upravnike Zavoda za izvršenje sankcija. I sve što znate jeste samo da pretite. Upućujete pretnje, govorite o nekom revanšizmu, a na terenu rezultati su vam nula. I kad je u pitanju očuvanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta naše zemlje, o čemu isto mnogo pričate, videli smo i dok ste bili na vlasti, a vidimo vas i danas. Vodite neku kampanju, zaboravili ste na deo Metohije. Pričate o nekom Kosovu, ja pretpostavljam da zapravo štitite Kurtija i njegovu lažnu tvorevinu sa tom kampanjom, a na jedan drugi deo naše južne autonomne pokrajine ste u potpunosti zaboravili. Imali ste priliku i na sednicama odbora apsolutno i da pitate kandidate koji su predloženi sve što vas je zanimalo, pa ste tako i na odboru za ustavna pitanja čitava 3 sata iskoristili da biste kandidatu Pašaliću postavili sva moguća pitanja i nismo videli da ste uspeli bilo kakvu zamjerku da nađete, ali vaša pitanja su išla u pravcu da vi postavite pitanje, čovjek da odgovor i onda kažete aha, da konstatujemo niste dali odgovor na to pitanje. Znači i tu pokazujete da zapravo vi ste ti koji presuđujete, vi ste ti koji odgovarate na pitanja ljudi koji ste dobili priliku da pitate.
Kada smo krenuli u proces reforme pravosuđa, koji jeste istorijski, što je kolega Milan Radin rekao, i pozivam vas naravno da svi budemo deo te istorije i da konačno damo u potpunosti tom pravosuđu nezavisnost, kampanju kakvu ste vodili, da mi planiramo skrivenim putem da se odreknemo Kosova i Metohije. Kako vas nije sramota? Da lažete građane Srbije i da ne trepnete. A posle se pitate što su vam izborni rezultati loši, a još onda kada se odrade istraživanja javnog mnjenja i kada se vidi zapravo sva katastrofa vaše politike koju vi u stvari nemate, onda optužujete nas kako su to neka naručena istraživanja. Izađite malo, gospodo, među narod, pa ćete videti kakvo je stanje. Pričajte sa ljudima. Pa ćete možda i naučiti i shvatiti zašto u tolikoj meri podržavaju Aleksandra Vučića, koji se ne plaši da narodu podnese račun, koji se ne plaši da zajedno sa tim narodom se bori za unapređenje i bolji ambijent Srbije. Kada govorimo o kandidatima za Saveta državne revizorske institucije, pa o njihovom rezultatu najbolje ste mogli da sudite ako ste uopšte čitali izveštaje koje su oni dostavljali ili ste kao po običaju to samo uzeli i bacali u kante. Kolega Arsić vam je odlično objasnio da vi kao poslanici apsolutno imate prava da se raspitate detaljnije o njihovom radu i nešto što je mimo tih izveštaja, a u stvari smo na sednici plenuma imali samo priliku da vidimo vašu nezainteresovanost i za rad tog saveta i za rad bilo kog drugog tela. Jer po vama su podobni ljudi samo oni koji vam idu uz dlaku, koji zagovaraju vašu politiku i koji vam daju apsolutnu podršku. E pa građani Srbije sa tom praksom su raščistili 2012. godine kada su vas poslali u političku istoriju i od tada na svakim narednim izborima vaša politika koju vidimo da niste promenili jer su vas oni poslali na popravne ispite, a imate tu avgustovce koji mogu da vas nauče kako je to izaći na avgustovski ispit, niste se opametili i zbog toga ste i dan danas u političkim magarećkim klupama iz kojih izgleda nećete još dugo, dugo izaći, a je kao što kaže kolega Đukanović, sa takvom opozicijom mnogo će lakše i nama biti da se izborimo za dalje unapređenje Srbije, jer umesto da nudite neka konkretna rešenja da dođemo zajednički do boljih rezultata za građane, vi jedino što nudite je politiku mrzim Aleksandra Vučića, mrzim Srpsku naprednu stranku i mrzim svakog građanina koji je dao podršku tom Aleksandru Vučiću, jer jedino što i vaši ljudi znaju da kažu jeste da prete sada nekakvim autobusima za Padinsku skelu svima onima koji su ikada podržali Aleksandra Vučića. Rezultati njegovog rada se vide, a siguran sam da i po završetku današnje sednice kada budemo izglasali i ljude u Visokom savetu sudstva i tužilaštva, da ćemo zapravo konačno krenuti još brže u reforme, stvoriti još bolji privredni ambijent, jer znate da u onim državama u kojima imate nezavisno pravosuđe, imate više mogućnosti za investicije i povećava se poverenje investitora prema tim državama. Zbog toga u danu za glasanje apsolutno ću podržati predložene kandidate koji su ovde predloženi po svim, u skladu sa svim propisima, a kada je u pitanju zamjerka za nove kadrove, gospodo, nemojte da se brinete, ima mladih i vrednih ljudi koji su ostali u ovoj zemlji, koji rade ovim institucijama i koje uče od najboljih ljudi i sutradan će nastaviti taj posao da razvijaju Srbiju i da spreče da Srbija ponovo padne u vaše šake kako biste vi dalje raščerupali i uništili. Hvala.